Evo danas je lepo vreme, na konja pokne snaga Srbije, ide lepo na belog konja. Pozdravljam sve naše članove i sve moje simpatizere i sve one koji prate moju stranicu, da vam Bog da zdravlja. Uživajte ljudi, sve ovo lepo. Srbija mora da pobedi uvek i svegda za Srbiju. Koji je bro ovaj? Bogoljub Prelatačević Beli? Mislim, konj je tu, satirični lik iz Mašte je tu, a mislim da imamo i novi naziv stranke, Konjska snaga Srbije. Ajmo mi ono naše. Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je izdržala čitavih godinu i po dana bez javne funkcije. Godinu i po dana! Da je bilo lako, nije. Imali smo povremeno i krize, sve vreme smo pokušavali da se teleprontujemo na neku javnu funkciju, molili smo se Bogu za povratak u fotelju, kad Bog nije uslišio, molili smo se sami sebi, ispod freske sa našim likom. Bili smo spremni čak i da lako kleknemo, ne bismo li povratili javnu funkciju. I hehe, šuš! Trud se isplatio. Dobrodošli u 24 fotelje. Kad smo već kod fotelje, u 24 sekunde TV prodaje nudimo vam premijersku fotelju. Najvrednija fotelja u zemlji. Mislim, bila je do nedavno, sad onako. Ali evo je pred vama sa neverovatnim popustom od 50%. Niko? 75%? Ne. 100%, dakle, džabe! Ne, stvarno, ljudi, bukvalno kogod želi može da sedne u nju bez obaveza. Evo i naš prevoz. A, evo nam i potencijalnog kupca. Da, može, naravno, poslaćemo vam. Ima uputstvo za sastavljanje. Nije, na engleskom, bez brige. Stiže vam uskoro. Prijatno, gospodine Dačiću. Danas možda uvoliš kupcu, šta god. Idemo na reklamu. Prošle nedelje je konačno dobila ono što joj najviše nedostaje. Ne, muzička fontana na Slaviji kreće tek 6. juna. Mislim na ono što joj nedostaje nakon fontane. Tako je, novu političku organizaciju. Do februara bio je prvi zaštitnik građana, u aprilu drugoplasirani kandidat za predsednika Srbije. Od danas i predsednik novoformiranog pokreta Slobodni građani Srbije. Zato se unapred radujem i osnivanjem etičke komisije koja će se u pokretu pobrinuti da niko u pokretu ne bude, ko bi, ponavljam, krnio onaj ugled kojome svi težimo i u ovoj zemlji i u ovom društvu. Sve vas vidi, etička komisija. I evo konačno malo svetla u ovoj učmaloj palanci za sve one koji prođu rigorozni test opšte etičnosti. Evo nove nade za građane, za elitu, za nas pametne. Pokret Slobodni građani Srbije, PSGS. Do ovog imena se došlo nakon poziva Saše Jankovića građanima da sami predlože ime novog pokreta na društvenim mrežama. A kakvo ovo vreme dođe? Pa jeste vi svesni koliko je nekada bilo teže smisliti ime organizacije nego sad? Mira Marković imala recimo muke žive žena da smisli koji se mesec rimuje sa cool. Januar je cool, februar je cool, oktobar je cool. I da joj Sloba nije rekao, Miro, jun je kun. Ne bi se ni setila jula. Ili uzimamo Srpski pokret obnove. Mozgali su na ravnoj gori, mozgali, pili, pili i mozgali, brainstormovaše, mozgaše i piše, dok na kraju ne ustade Draškoviću Vuče i kroz bradu probesedi, braćo Srblji, tri dana već smišljamo, sporo nam ovo ide, sporo, sepeoro, i ostade sepeo. Ali vratimo se na Sašu Jankovića i Slobodne građane Srbije. To ime odebrano je na najdemokratskiji mogući način. Svako ko ima Twitter ili Facebook nalog mogao je da predloži ime. A da se ne lažemo, kod nas nema u šteku minimum 5-6 naziva za novi politički pokret. Meni, recimo, ako zatreba, imam pokret budala Srbije. Inicijativa, ajmo mi ono naše. Stranka, ali pre toga. I naravno, AV.
mislim, avangardni voditelji. Kažem, najdemokratskiji i najtransparentniji način izbora imena. Toliko transparentan da sve predloge bukvalno svi mogu da vide, što je super. Jer šta bi moglo da pođe po zlu? Da li se mnogi osjećaju kao slobodni građani Srbije kada su se pod tim nazivom u poslednjih 20 dana našla dva udruženja? Nevladina organizacija koja informiše građane o saobraćaju, obrazovanju i kulturi i politički pokret Saše Jankovića. Iako ostavlja mogućnost da je u pitanju slučajnost, prvog dana postojanja ime i prvi problem za pokret drugoplasiranog predsjedničkog kandidata. U to vreme, baš kada smo proveravali, sada vidimo da je neko registrovao ima na takvo ime. Boš, kakva slučajnost da neko svega nekoliko dana pre osnivanja pokreta registruje organizaciju sa istim imenom. Imenom koje se čuvalo u najvećoj tajnosti. Između četiri zida javnog Twitter naloga Saše Jankovića na izvolite poslužite se. Ali čak i da jeste slučajno, pa kad te pritera, jel samo uletiš u toalet ili prvo kucneš, proveriš u APR-u da li je slobodno? A u APR-u bi ti lepo rekli, kako crno, slobodno. Pa evo, mladi gospodin sedi ovde već 18 dana. Niste mi se lepo spremili, gospodine Jankoviću. Etičku komisiju imaš, a proveru APR-a nemaš. Možda ćeš večeras ti bez imena da dremaš. Pitanje svih pitanja, kako će se zvati pokret? Gospodinu Jankoviću postavila je i koleginica Minja Miletić sa N1. I evo do čega mogu da dovedu ta nezgodna, provokativna pitanja koleginice Miletić. Nemojte se ljutiti što vam neću reći kako će ima da glasi. Ne, možete se ljutiti za neki drugi pitanje na koje možda ne... Što mogu da vam kažem, ali onda moram da vas poljubim. Boga mi, odličan početak za nekoga ko ima visoke ambicije u srpskoj politici. Zamerali su mu, nije pravi političar, nema harizmu, smara sa poštovanjem ustava sa pravnom državom, nikad se ne smeje, pa gde ste sad kritizeri? Da vidiš malo kako je elita ljubi. Očigledno je gospodin Janković ovde želeo da upotrebi frazu ako vam kaže morat ću da vas ubijem. Ali je u sred rečenice shvatio da bi pretnja ubistvom novinarki pa prilično loše zvučala na televiziji. I onda je umesto ubistva novinarke odlučio da ubije svoj imidž pristojnog i odmerenog čoveka i zapreti novinarki poljupcem. On se odmah izvinio zbog svoje, kako kaže, nespretne šale. Ali bez obzira na to izvinjenje, posmatrajmo ovo kao novi početak, kao inicijaciju Jankovića u svet politike. Jer šta je ono što čoveka čini političarem? Kandidatura, učestvovanje na izborima, odabir imena stranke, registrovanje imena stranke, program, modelo, reklame, bilbordi, ništa od toga. Ali kada se ovako obraćate novinarima, pa makar to bilo i nespretno, to već jeste dobra osnova i uz naporan rad, eto vas vrlo brzo u društvu velikana, poput jednog Bate Gašića, jednog Velje Ilića, ili šampiona neprimjerenog odnosa prema novinarima, Aleksandra Vučića. Čovek koga su čekali ste vi. Nekada je Amerika važila za zemlju neograničenih mogućnosti. Zemlju u kojoj je moguće ostvariti američki san. Međutim, danas je Srbija ta čarobna zemlja u kojoj svako može da ostvari svoje snove. Naravno, ukoliko je vredan, uporan, ako veruje u sebe i ako probleme ne gleda kao probleme, već kao izazov. I pre svega normalno ako je član stranke. Baš Tovan, biznismen, jedan od osnivača Srpske napredne stranke, gradonačelnik Kruševca, ministar odbrane. Tako je izgledao razvojni put Bratislava Gašića. Bratislav Gašić ponovo u državnoj službi i to na mestu direktora Bezbednostno-informativne agencije. Ministar odbrane smenjen je u februaru prošle godine posle seksističkih uvreda upućenih našoj novinarki. I eto dokaza da je sve moguće. Bravari su ovde postojali maršali, grobari, predsednici, a evo jedan Baštovan postao je direktor BIA. Ne znamo kako će ovo uticati na bezbednost države, ali jedno je sigurno. Muškatle i hrizanteme u BIA će da procvetaju. A i pločice će da zablistaju novim sjajem. Nažalost, kakvi smo ljudi, odmah se digla dreka. Te ko je predložio Batu? Te da li je Bata završio srednju školu? Pa da li je osuđivan? Pa zar nema baš niko drugi u celoj zemlji ko se razume u BIA-u bolje od Bate? E što, volim ove kritičare koji lako kritiknu. Pa naravno da niko ne zna koje su kvalifikacije Gašića, jer to je BIA. Ljudi, tu vam je sve tajno. Pa mi nemamo ovlašćenje da znamo ko je predložio Gašića. Da li je on uopšte kvalifikovan? Da li će da radi u interesu Vučića ili države? Što me valjda isto. U ostalom, kada bih vam sada rekao šta je sve taj Gašić morao da istrpi da bi došao do ove funkcije,
Morao bih da vas poljubim. Znači, on će biti šef bezbednostno-informativne agencije upravo zato što je Bratislav Gašić izdržao godinu i po dana. Godinu i po dana bez jedne funkcije. Godinu i po dana bez jedne funkcije. I eto retke prilike da vidimo gospodina Vučića da se nekome iskreno divi. Godinu i po dana. Pa ja bih posle dva dana bez funkcije bukvalno povolinio. Ali godinu i po dana bez funkcije, molim vas, ozbiljna držatva. Probajte samo da zamislite sebe na njegovom mestu. Godinu i po dana niko da te oslovi sa gospodine ministre. Godinu i po dana nemaš sigurnu platu na kraju meseca. Nego spajaš kraj s krajem, gledaš da li će da kapne neka crkavica od onih tvojih privatnih firmi, televizija, benzinskih pumpi. Godinu i po dana svi prolaze pored tebe ko pored nekog Tadića. A pri tome smo čuli bezbroj 10 puta gorih izjava od svih onih koji su ga napadali i koje vi podržavate na različite načine i u Narodnoj skupštini Republike Srbije i preko društvenih mreža koji nikada nisu rekli izvini. Bratislav Gašić je godinu i po dana bio izopšten sa javne scene. Mislim da je veoma, veoma visoku cenu platio za jedan težak incident. Izopšten sa javne scene. Godinu i po dana van civilizacije. U Kruševcu. Platio je veoma visoku cenu. Iako su neki drugi imali bezbroj 10 puta gorih izjava, jedina žrtva bio je on. Godinu i po dana kasnije, heh, šuš, on se vraća. Junak biblijskog spektakla, svetac, SF hita, Teleprontator 2 i kontroverznog erotskog trilera, novinarke koje lako kleče. Bratislav Bata Gašić u novom hitu, Povratnik. Godinu i po dana. Dobro, mi razumemo da je Gašić dugo bio bez funkcije i naravno treba svakome pomoći u nevolji. Pa otrgnuti su iz zaborava toliki Vesići, Rističevići, Draškovići, Kneževići, Trivanke, Babići, pa što ne bi i jedan Bata. Ali ko nama garantuje da on, kao stranački funkcioner, neće zloupotrebiti novu funkciju za sobstvene stranačke interese? Da recimo prisluškuje šta radi opozicija? Dobro, to bi verovatno bilo najdosadnije prisluškivanje u istoriji. Zamisli, prisluškuješ recimo Sašu Jankovića. Suzili smo izborno nekoliko varijanti. Pristojni građani Srbije, elokventni građani Srbije, krug dvojke građani Srbije. Šta je predložio Georgijev? Popušite pristojnim građanima Srbije. A možda to malo onako... Ali svakako naš narod ne govori još od vajkada ono daj čoveku biju pa ćeš videti kakav je. Ima li ovde neko ozbiljan da nam kaže kako će ova situacija biti rešena? Da nam da neke čvrste garancije? Bratislav Gašić sad ima funkciju stranci. Ako bude zaista izabran od strane vlade, sigurno neće imati funkciju stranci, pošto poznajem čoveka. Pa da. Možda je malo čudno što Šormaz ovako preporučuje Gašića, ali svi mi koji imamo kupatila, dobro znamo da je za dobrog keramičara najvažnija preporuka. Pa sigurno mu ne tražiš CV, gde se školovao, koji jezik govori, nego pitaš, brate, nekoga kome on već radi o kupatilo. I on ti onda kaže, super je majstor, brz, profesional, uredan, fantastično izvuko fugne. Sve posle počistio za sobom, ma zovi ga slobodno, poznajem čoveka. I šta kažete vi, majstor Bato? Hoćete da popijete nešto prvo ili odmah da lupamo? Ja sam upravo danas zamrzao svoju funkciju i svoje članstvo u Srpskoj naprednoj stranci, stranci koju najviše volim, stranci koju je 8 godina jednog prelepog rada u jednoj velikoj porodici koju broji preko 750.000 ljudi. Zbog svega ovoga i zbog buduće funkcije koja je po zakonu, eto mi apsolutno želimo da sve to bude zakonski uređeno. Eto Srbijo, jesi sad srećna? Ovakvog čoveka si zamrzla. Pa šta je sad gospodin Gašić, sladoled? Bata Santos sa ukusom kafe? Naterala si ga Srbijo da zamrzne jednu veliku ljubav, jedan prelepi rad, da zamrzne porodične odnose u SNS-u. On sada mora da bude hladan prema svih 750.000 članova te velike porodice. Pa zamislite, predsjednik porodice ga sutra pozove. Bato, možeš samo neku uslugu da mi učiniš. Bata, dalek, dalek i hladan, kao led. Ali Bato, pa šta ti je? Pa to sam ja, tvoj aca. Što si tako hladan? Odmrzni se, Bato! Bato! O, Bato! Bato!
46. dana protesta protiv diktature, konačno se dogodio i jedan teži incident. A protest bez incidenta, ko Gašić bez funkcije. Dakle, besmislen. Incident je izazvao čovek koji je još pre nekoliko godina imao krajnje neprimjerene izjave o premijeru Vučiću. Nazivao ga izdajnikom. Govorio da želi da rasparča zemlju. Da bi pre nekoliko dana uputio i najgore moguće psovke demonstrantima koji protestuju protiv Vučića. Kako, čekaj se. Kakva hrabrost je potrebna suprotstaviti se iz limuzine u pokretu sa obezbeđenjem razularenoj masi od 7 penzionera. Sedmorica starih. Mogao je Martinović, mogao je da odbrusi demonstrantima i ranije, kada ih ispred Skupštine bilo nekoliko hiljada ljudi, mladih, studenata u naponu snage. Ali vidite šta je. Martinović je poznat po tome da ume da prepozna kada je pravi trenutak da nešto kaže ili uradi. Bilo da je reč o preletu u drugu stranku koju je dojuče pljuvao, bilo da je reč o psovanju demonstranata. Nedavno je Martinović izjavio da je svojevremeno ispao pravi magarac. Ovim gestom je pokazao da je možda ipak više jedna druga životinja. E, životinja iz Cecine pesme. Ne, nije onaj drvoseča. Kukavica! Malena Crna Gora ponovo je udarna vest u svim svetskim medijima. Kad kažem ponovo, mislim prvi put. A kad kažem udarna, mislim više udarana, gurana vest. Premijer Crne Gore Duško Marković prisustvovao je sastanku šefova država članica NATO pakta u Briselu i susreo se sa Donaldom Trumpom. Nije bio baš zvaničan susret, ali bio je bliski. Što se tiče američke strane, ovaj diplomatski incident ne pokazuje ništa što već nismo znali. Američki predsjednik je osioni bahati džiber sa ozbiljnim problemom u međuljudskim odnosima ili skraćeno Trump. Sa druge strane, crnogorska vlast mesecima je imala kampanju u kojoj su objašnjavali zašto je dobro da uđu u NATO. Crnogorci su verovali da će kao deo vojne alijanse biti poštovani u svetu, uvažavani od strane drugih lidera. I u praksi to poštovanje izgleda baš ovako. Titi mali, aj skoči mi po cigare i burek. A svi mi koji smo bili u vojsci znamo kako je to kad si mlad vojnik gušter, pa te ovi stari cimaju kako im je volja. E, moja Crna Gora. E, moj Njegoše. E, moje čojstvo. E, moj no-name bandu. A da je Trump ovako pokušao da odgovore našeg premijera, pa odbio bi se od njega ko novinarsko pitanje. A zar ste zaboravili vladikine reči? U dobru je lako dobar biti, pred Trumpom se poznaju junaci. Mada, blago onom koga Trump odgurne, imao se rašta i roditi. Ipak, slab je orah Duško Markoviću, pomeri ga, a ništa ne oseti. Na šta bre ovo liči? Za komentar ovoga odložit ćemo velikog Njegoša i citirati savremenog crnogorskog poetu Slavka Kalezića. I have my suit on, no need to worry. Give me your body, let's write a story. Our body language, rock it. To the stars. Iha! Iha! To je sve Evrovizija. Dame i gospodo, naša analitičarka večeras, draga koleginica sa N1, Minja Miletić! Ćao, Minja, dobrodošla. Dobroveče, Zorane, i hvala ti što si me pozvao da budem gošća u tvojoj emisiji. Premijer Crne Gore, Duško Marković, grubo je odgurnut od strane Donalda Trumpa. Da li je velika čast za malu Crnu Goru da od toliko premijera, šefova država, Trump baš njihovog dotakne? I može li Crna Gora ovo posmatrati kao prvi benefit ulaska u NATO? Pa ja ne znam da li ste vidio kako su crnogorski mediji preneli ovu vest. Oni su zapravo rekli da američki predsjednik Donald Trump se uplašio od crnogorskog premijera Duška Markovića da neće biti u centru pažnje. E sad, možda je to Trump pomislio pa onda odgurnuo crnogorskog premijera Duška Markovića. I znaš kako kažu, sada s obzirom da je Crna Gora najmlađa članica sada NATO-a, odmah na početku mora da se zna ko je gazda. A to je onaj sindrom iz crnogorskog vica kad se mačka javlja na telefon, alo, ođe leopard. Crnogorski humor, da. Aleksandar Martinović opsovao demonstrante, uglavnom penzionere, njih 20-ak. Šta je izazvalo ovakvu burnu reakciju, inače mirnog, dostojanstvenog, odmerenog Martinovića?
Pa jeste, dostojanstven je Martinović, to je taj napredni Martinović, ali svi se vrlo dobro sećamo onog radikalnog Martinovića, to si sad ispomenuo u tvojoj emisiji kada je on pričao Aleksandru Vučiću mnogo gore stvari nego što sada pričaju ti demonstranti. I onda zapravo on kad je video demonstranta, on je tu video sebe kako se ponašao, s obzirom da ovaj napredni Martinović je govori za onog radikalnog Martinovića da je magarac, i onda on kad je video te demonstrante, on je imao tu unutrašnju borbu. I onda ko će bolje da im objasni nego on kako je on progledao, pa tako će možda ti demonstranti da progledaju, možda se dogovore oko neke funkcije kao radikalni Martinović, i onda mi zapravo dobijemo jednog pristojnog, dostojanstvenog, naprednog Martinovića koga možemo da vidimo u Skupštini. Odlična observacija. Dakle, on je u demonstrantima video starog sebe i da, video je gde je grešio. Koji su to skriveni kvaliteti gospodina Gašića? Mislim, skriveni javnosti, ali očigledno poznati gospodinu Vučiću, koji ga preporučuju za tako osetljivo mesto direktora Bezbednosno-informativne agencije? Pa pazi, Zorane, to je toliko skriveno i tajno. Ja mislim da bilo koji građanin Srbije kada pogleda radnu biografiju gospodina Gašića, teško da može da otkrije. Treba nam lupa, jel imaš ovde negde lupa? Nemam lupa. Da, tako da, s druge strane, mi obični smrtnici, kad smo videli da je gospodin Gašić izdržao godinu i po dana bez funkcije, a spreman je da se žrtvuje, da ima samo stranačku funkciju, pored toga, znamo da gospodin Gašić ima lepe manire, kućno vaspitanje, vrlo onako neposredan i direktan u komunikaciji i kaže sve ono što mu padne na pamet, pogotovo kada komunicira sa ženama. Gospodin Gašić zamrznuo je svoje članstvo u SNS-u zbog nove funkcije u BIA. Ukoliko, ne daj Bože, hitno zatreba SNS-u ili, ne daj Bože, opet napravi neki prostački gaf poput onog, može li on da zamrzne funkciju u BIA i odmrzne članstvo u SNS-u? Jer zamisli da opet bude bez funkcije. Pa ne, sva sreća da ima to zamrzavanje i odmrzavanje. Da. S obzirom kada pogledamo čovek sa 100 zanata, pa onda on ako ti zatreba u stranci, on može da odmrzne funkciju. Ako zatreba u BIA, znači zamrzne funkciju u stranci, ali odmrzne tamo. Tako da, s obzirom da je on onako vrlo svestrana ličnost, ja mislim da ovo nije kraj, Zorane. Ko zna gde će još Gašić zatrebati? Tako da vidjet ćemo mi još gde će on faliti i gde će biti. Pa, moje kupatilo vapi za dobrim kiram. Dobro, ali. U toku emisije, dragi gledalci, saznali smo, evo, ekskluzivno, da je Saša Janković konačno pronašao ime koje nije zauzeto, i to je samo trenutak. Pokret slobodnih građana, Donja crta Srbije, u zagradi popunjen profil. Ne, pardon, izvinjavam se i tebi, Minja, i taj naziv je zauzet. Pokret slobodnih građana, da, tako se zove. Ha, pa i nije neko ime. Možeš li ti možda da im predložiš neko bolje ime? Pa evo, pokušat ću. S obzirom da je glasanje igra skraćenica, tako da ti kad pitaš nekog za koga će da glasa, on kaže ja ću da glasam za SNS, za SPS, za DS i tako dalje. Tako da sada Janković treba da tu preuzme tu taktiku zavaravanja birača i da ima tu skraćenicu SNS. Jer onda birač SNS kada dođe da glasa, on ne zna tačno šta da zaokruži. A onda će Janković, s obzirom da insistira na slobodi, a vidimo da u praksi je naprednost onako baš dobro igra kod birača, onda može njegov pokret, na primjer, da se zove Slobodni napredni Srbi, odnosno skraćeno SNS. I onda na sledećem, zapravo, kada bude bilo sledeći izbori, onda mogu tako malo više da dobiju. Slobodni narod Srbije. Slobodni napredni Srbi. Napredni. Gospodin Janković je u emisiji televizije N1 Novi dan, voditeljki, rekao, citiram, ako vam to kažem, morat ću da vas poljubim. Minja, kako bi ti reagovala da si bila na mestu ove naše koleginice? Pa ja bi mu odgovorila, manite se, gospodine Jankoviću, poljupca. Vidite da ste poljubili vrata kada je trebalo da registrujete pokret. Zato bolje se fokusirajte na naziv. Bolje se fokusirajte, dakle, na naziv pokreta, da li može da se registruje, da li neko pre vas ima taj pokret sa tim imenom, tako da to je moj savjet. Ipak moram da priznam da si damski, da damski nisi odreagovala. Pa da, nisam. I na kraju moram da te pitam, nakon Marka Bastaća, koga si upropastila, nakon Miše Vacića, koji je jedva živ ostao u Malo čovek od žeđi, nije umro, ni čašu vode mu niste dali, nakon Saše Jankovića, koji se opekao na gostovanja u tvojoj emisiji, pitanje koje se nameće je, zašto to radiš ljudima? A nije baš tako. Ja se trudim da zapravo moji gosti onako otvore dušu, da kažu ono što misle. To je teško kada te nešto muči, tišti, onda to ti nosiš u sebi, a ovako kod mene ti možeš da kažeš. Tako da ja ti predlažem, Zorane, da sledeće nedelje svratiš do N1 televizije. Ja sam tamo od ponedeljka do četvrtka ujutru, pa da se lepo ispričamo ko ljudi. Mislim, onaj ko ne zna da sedne, taj padne, tako da... Dame i gospodo, fenomenalna Minja Miletić!
nastavku emisije gledat ćete... Edi Rama, nova modna ikona Zapadnog Balkana. Ko će biti direktor Karlovačke gimnazije? Onaj ko treba ili onaj ko je u stranci u kojoj treba? Frontmen Parnog Valjka, Aki Rahimovski, uživo u našem studiju, ali pre toga... Ova emisija je išla godinu i po dana bez jedne reklame. Godinu i po dana bez jedne reklame. A mnoge emisije su imale bezbroj 10 puta gorih reklama nego što smo mi imali. I zato idemo na reklame. Evo. Visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini pozvala je premijere država Zapadnog Balkana na neformalan razgovor u Briselu. Mogherini je pod neformalan razgovor mislila na razgovor. Neko je međutim pod neformalan razgovor mislio na neformalan. Svi znamo da se ove godine širom sveta obeležava tačno 27 godina od nastanka velikog hita MC Hammera Can't Touch This. I lepo je videti da se Edi Rama, jedini od lidera Zapadnog Balkana, setio da napravi omaž velikom umetniku. All right, stop! Rama time! Ali ljudi, nemoguće da je ovo razlog što se Edi Rama obukao baš ovoliko neformalno. Postoji li neko objašnjenje? Kada se Mogherini javila da imamo neformalan sastanak, nisam bio siguran šta to podrazumeva. Na našoj Viber grupi premijeri Zapadni Balkan pitao sam ostale. Drugari, šta večeras oblačite? Vučić je odgovorio... Ja ću roze majicu bez rukava i trešu. Crnogorac je rekao, ja ću havajku i japanke, a Makedonac Zaev, meni je sve jedno, samo da ne biju. Izgleda da su oni imali još jednu Viber grupu bez mene, gde su se dogovorili da se normalno obuku, a da samo ja ispadnem budala. Zameraju da nikada ne pričamo o školstvu u Sremskim Karlovcima. Pa u pravu su. Ovo je prvi put. Ali imamo dobar razlog za to. Najstarija gimnazija u Srbiji ima najstariji problem u Srbiji. Stranačko zapošljavanje. Pa je li moguće? 25 godina predaje u najstarijoj gimnaziji u Srbiji. Milana Đurišića kao šefa škole želi kolektiv, zaje i školski odbor. Ipak, od funkcije ništa. Da li mu je mana to što je nestranačka ličnost? Naime, pokrajinski sekretar za obrazovanje konkurs poništio, a u direktorsku fotelju smestio protiv kandidata, profesora koji nije želao pred kameru N1. Radovan Kovačević radi u gimnaziji jedva godinu dana, nema podršku većine kolega, ali van kamere profesori tvrde ima keca u rukavu. Člansku kartu vladajuće stranke. Pa dobro sad. Jeste ovo stara i poštovana gimnazija, ali ima valjda u ovoj zemlji i neka još starija i poštovanija institucija. Lepo je biti profesor gimnazije, ali još je lepše biti član SNS-a. Gimnazija je u ostalom škola koja treba da te pripremi na život nakon gimnazije. Može se živeti ako ne znaš gde je Abu Dhabi, gde je Singapur, gde je Guanajuato, Ceylon. Ili recimo iz istorije, kad je Milutin došao na presto. Ali Srpska napredna stranka, to se jednostavno mora znati. Razumeš? To će te pratiti celog života. Jer stranka, ona prožima sve pore našeg društva. To je neophodno. Uostalom, kakvu poruku šalje deci profesor koji 25 godina pošteno radi svoj posao i ne može da postane direktor, a kakvu mlad, ambiciozan čovek koji se učlani u stranku i posle par meseci rada u školi, op, dođe do direktorske fotelje. Dakle, gimnazijalci, možda ovih dana imate dilemu koji fakultet da upišete, ali to su marginalne stvari. Ono što je najvažnije je da odaberete pravu stranku. Kako je govorio Čika Dositej? Članske karte, braćo moja, a ne zvona i praporce. To prožima. Četvrtog juna na Tašmajdanu svira Parni Valjak. O, kakvo će to biti divno veče za brojne ljubitelje ovog sjajnog i dugovečnog benda.
opet se smijem. Aki, dobrodošli u našu emisiju. Parni valjak je davne 1975. godine imao prvi koncert i to baš u Beogradu, u hali sportova. Tako. Sjećate li se te svirke i zašto ne? Kako ne, trebali smo, bili smo najavljeni kao grupa 220, ali u međuvremenu je grupa kao takva se razišla, onda smo Hus i ja skupili nove ljude, Zlatka Miksića Fumu, Srećko Antonijulija i Juricu Pađena i u Beogradu je rođen Parni valjak. Ajde, neki sa srećom. O Parnom valjku bukvalno sve tačno znam, jer imam Jurok enciklopediju Pere Janjatovića, koga ovom prilikom pozdravljamo. I ja. Aki, da li laže Pera kada piše da je bend u početku zamišljen, zamislite, kao zagrebačka varijanta Bijelog dugmeta? Pa laže. Mislim, ja sam ljepši od Bebeka. Pa to definitivno. Dakle, ne istina, potpuna. Ne. Dobro. Da li laže Pera kada kaže bend je odmah uskočio u moderna svetlucava odela, ja vas već zamišljam, i popeo se na visoke štikle. Dobro, to definitivno laže, jer ne vidim što bi vama trebale visoke štikle sa vaših metar... metar. A ovog puta ne laže. Dobro. I Bijelo dugme je bio u štiklama, pa smo mi probali imitirati ih, ništa više ne. Zanimljivo, nakon što ste se vi i vaš kolega i drugar, legendarni gitarista Hus, vratili iz vojske, bendu se nakratko priključuje Džoni Štulić. I dan danas jedna od najintrigantnijih figura jugoslavenskog rock'n'rolla. Kakva su vam sećanja na saradnju sa njim? Pa vidi se. Osedeo? Nije. Johnny je posebna osoba i meni je drago u biti da nije završio na kraju Parnu valjku, jer vjerojatno ovoga ne bi dao ovaj svoj opus koji je kroz sve ove godine napravio. Ali mislim da dva jaka autora, i bili smo pre mladi ovoga u jednom bendu, znate kako su Beatlesi završili tak, ne bi volio da Valjak završi ovo. Tamo su bili Lennon i McCartney, a ovdje bi bili Hus i Johnny, tako da na kraju smo se dogovorili da mi uzmemo dvije njegove pjesme, Jablana i Kad Miki kaže da se boji, a Hus i Valjak su mu snimili Balkana i onda smo uzeli taj CD i kad smo uvijek šetali po radijima, pogotovo kod Marka Jankovića, gore Studio B, Dobro jutro Beograda, onda smo rekli, ove dečko obećava. I tako je krenuo. Tako je bi. Priča Parnog valjka sa nekim prekidima traje već 42 godine. Šta je to što Parni valjak i dalje pokreće da sa velikom energijom i snagom radi i dalje? Ljubav, drugarstvo ili ipak nedozvoljene supstance? Ljubav. Ljubav. Ove nedopuštene više ne koristimo zato jer loše utiče na zdravlje. Dobro. A ove dopuštene i dalje koristimo. Dobru rakiju, dobar viski, dobra piva i dobre žene. I dobra publika, ja bih rekao, koja vas voli širom... U svakom slučaju, ono što nas drži celo vreme, to je ljubav koja nas veže. Veže nas sve ove godine i kod Valjka je prvo ono osnovno da bi bio Valjku to ona ljudska strana. Znači, na stranu muzička umjetnost i to se skupa, da jedan drugom pašemo, što bi se reklo.
I svi ljudi koji su prošli kroz Valjak i dan danas smo dobri prijatelji, ali ona najveća magija zbog čega mi drugo trajemo, to je publika. Veliki rešpekt prema publiku i treba poštivati publiku, jer da nema publike ne bi bilo ni Valjka. 24. juna na Tašmajdanu publika će vidjeti vaš 2-1 koncert. Mi Srbi mnogo volimo kad ima nešto džabe. Ili ako već nije džabe, da dobiješ više ili duplo. E pa šta je 2-1 Parnog Valjka? Jel sve pesme svirate dva put? Ili će biti na sceni još jedan Rahimovski isti kao vi? Ili šta je 2-1? 2-1. To su dva koncerta na istom mjestu, isto večer. Krećemo sa akustičnim koncertom, znači kompletni akustičan koncert i prelazimo na elektriku i to je jedna divna priča jer neke pjesme smo sad u međuvremenu iz elektrike obradili u akustici, a neke pjesme na zadnjoj proslavi 40 godina u Beogradu u električnoj varijanti ljudi kažu, e pa niste osvirali ovu pjesmu, niste ovu, a kad bi svirali onda bi trebali 3 dana i dijeliti lunch pakete. Ma pustite budale šta viču. Dobro, ali mislim da i dodali smo te neke pjesme koje tad nismo svirali. Tako da je to jedna lijepa priča, kad se pogase svjetla, popne se na taj brod pun ljubavi koji se zove Parni Valjak i plovite kroz od početka do kraja, od akustike do elektrike i tako jedno 3 i nešto sati. Ovak zvuči, wow, to je puno. Ali po iskustvu cela priča je krenula iz Pulske arene prošle godine, pa smo bili u Splitskoj areni, sad u Varaždinskoj, evo nas u Beogradu i to ciljano na Tašu. Samo iz jednog razloga što je Taš kultno mjesto, za vrijeme bivše Jugoslavije nema benda koji nije prošao kroz Taš i nastupao na Tašu i mislim to je onak srce Beograda, u centru Beograda ste, Taš je romantika. Idealno mjesto. Idealno mjesto i sad je obnovljen, tako da koncert pod vedrim nebom, koncert romantike, ljubavi i svega toga. Aki, kako ja to zamišljam, prvi deo akustičnih koncerta biće idealan za dvoje mladih, recimo da se prvi put poljube. A onda kada se uštekate u struju i kad krene prženje, mogu da i džuskaju. Ne, onda su se tako zbližili da više on ne čuje šta ova njemu viče. Gde smo stali? Da. Parni Valjak, da brine o svojim fanovima, svedoči i fenomenalno četvorostruko izdanje Parni Valjak antologije sa 64 pesme podeljene u 4 celine. Molim vas, veliki aplauz. Pa to je ludilo, ko to je? Gde to ima? Gde to je? To nema. Pa ja kad bi to recimo imao, ja bi to svaki dan slušao u kolima i... Ali nema to, nema da se nabavi nigde. Zorane. Da li možda neko ima? Ne, ne čujem dobro. A, vi ste tu, ste, izvinite. Evo, to je ta antologija. A, molim vas. Ova antologija se nikad nije držala politike, samo se držala dobrih ljudi i naše publike. Hvala. Živela antologija! I ponosni novi vlasnik. Hvala, Aki. Hvala vam. Hvala lepo. Vidimo se 24. na Tašu. Hvala i tebi. I od sad, evo, ja imam mogućnost, pošto nije reklama, u Zagrebu imam Total kabel, Total Television. Dobro. Tako da vas imam na tom programu i sad ću često gledati. Thank you very much, Aki. Za kraj, kao i obično, 5 brzih pitanja. Vreme sad. Koje su boje vaše zastave? Uvijek iste. Zašto sanjate čemprese? I vaše ceste vode li nekuda? Vode. Da li je Neda i dalje tako ohola? Ja mislim da da. Šta još miriše na nju? Ljubav. Ima li danas razloga za smijeh? Ima. Ti i ja, sunčan dan, odnosno ti i ja i lepo večer 24. juna na Tašmajdanu. Dani me gospodo, Parni Valjak, Aki Rahimovski. Hvala lepo. Dragi prijatelji, bilo je ovo sve za večeras. Ima ljudi koji prosto ne mogu bez javne funkcije i fotelju doživljavaju kao najvredniji trofej. A ima i nekih drugih ljudi koji ne mogu bez trofeja. I upravo trofej doživljavaju kao trofej. Jedan čovjek prošle nedelje je postao šampion Evrope 9. put. Pa dokle bre više Željko Bradović? Aman bre, čovjek se može. Pa 9 puta bre, ide bre više sa trofejima.